Ja sam u njemu vidjela oca, koga sam rano izgubila jer je on de facto bio taj koji nas izdržavao od Jovankine ude, dok ja nisam primila svoju prvu platu, piše Nada Budisavljević. Nakon što nas je, posle rata, Jovanka pronašla u dva sirotišta, Zora i ja smo došli u Beograd i živjeli u jednoj sobi u Užičkoj 16. Mi smo znale da Jovanka radi kod Tita i to nam je bila velika čast, ali mi nismo znale da između njih bilo šta postoji. Niti nam je ikada pričala o tome. Nije nam pričala da li imala nekog drugog momka. Ona je to čuvala za sebe. Bila je lepotica, ali nikad se nije razmetala ni sobom, niti svojom lepotom. Ni na kraj pameti joj nije bilo da priča da joj se neko udvara ili tome slično. Ona je Zori i meni, jednog dana, 1952. godine, saopštila da će se udati za Tita. Nas dve smo zanemele na isti način na koji smo zanemele kad nam je saopštila da nam je brat umro. To je bilo kao da nam je saopštila da će se udati za Svetog Petra ili da će se udati za Gospoda Boga. Jer Tito je tada bio ikona za sve nas, pa i za nju. I ja sam uvek govorila da se ona udala za svoju ikonu. A za nas je, isto tako, bio ne živ čovek, nego pojam. I kad nam je to saopštila, nas dve ništa nismo rekle. Otišle smo u šetnju. Izašle smo od Topčiderske zvezde naniže. Te njene reči, Zora i ja, smo shvatile kao da ćemo sada opet morati da se vratimo u dom. Zacenile smo od plača. I Tito nas je posle toga pozvao. I to nas je pozvao zvanično u goste, preko Jovanke. I ona je bila prisutna. Imali smo ogromnu tremu. A on je imao takav dar da ljude koji su imali tremu pred njim na neverovatan način relaksira i da ih nekako oslobodi od treme. Pod jedan, on se nama obraćao kao odraslim osobama. Onda nas je pitao šta mislimo o nekim stvarima. Ja sam bila zapanjena jer me nikada niko nije pitao šta ja o bilo čemu mislim. Tito je bio prvi koji me je pitao šta mislim. Tu smo jeli u tom kabinetu. Nismo išli dole u onu veliku trpezariju. Onda nam je rekao da se u našem životu ništa neće promeniti. Da ćemo živjeti isto onako kako smo i do tada živjeli. Samo da će sada i on brinuti od nama pored Jovanke. On nas je primio kao Jovankinu decu otprilike. Kao da smo i bile deca. On nas je tretirao kao odrasle, sa divno čudo. Ja sam njega ceo život doživljavala kao oca. I nikada nisam promenila odnos prema njemu. A znam i da je on kasnije bio jako ponosan na mene. Na to što ja predajem u školi jezika za oficire. I to je stalno govorio i isticao. Kako ja učim njegove oficire engleski jezik. Odluka da se uda za Tita za Jovanku je bila veoma teška odluka. Ona je imala i nas. I njoj je to bilo opterećenje. A znala je kakvi su njegovi porodični odnosi. Ali nam nikada nije pričala kako je započela ta ljubav. Ni on, ni ona nikada o tome nisu rekli ni reč. Ja sam 25 godina bila uz njih. Svakodnevno. Nikada ni jedno od njih nije o tome govorilo. Oni su bili ljudi starinskog kova. I to je bilo njihovo. O tome se nije pričalo. Ja o tome nisam pitala nikada. Samo sam vidjela da se jako puno vole i da jako puno poštuju jedno drugo i da su jako, jako potrebni jedno drugom. Kad je prihvatila taj brak, to je bilo rešeno i o tome se nije pričalo. Nije pričala ni o venčanju. Znam samo da su kumovi bili Ranković i Gošnjak. Mi na venčanju nismo bile. To je sve urađeno u najužem mogućem krugu. To je bilo nešto vrlo intimno. Od toga se nije pravio nikakav veliki događaj. Nikakvo slavlje, nikakva pompa. Ona se udala za svoju ikonu i do kraja života za nju nije postojao niko drugi, sem njega. Čak ni u njenim mislima, ni na koji način. Najverovatnije, da je njena dobrovoljna odluka bila da nemaju dece. Jer bi to Titu u tom trenutku moglo da naškodi. Kažem, najverovatnije jer ja to ne znam. Njena žrtva je bila kompletna za njega. Ona se od samog početka stavila u službu njemu, kao neko ko je posvećen, kao opatica koja se posveti svoje religije. Ona je amortizovala svaki udarac koji je bio namenjen njemu i onda je glumila da je mnogo jača nego što je bila. Delovala je kao kremen kamen, kao žena stena i to se kasnije zloupotrebljavalo. Ako vam se svidio ovaj video, molim vas da se prijavite na kanal kako biste čuli još priča o staroj Jugoslaviji. Prijava na kanal je besplatna.